Samo onu mama kremu šta ima gore ono. Kremu i ove skupi dva šlaba. I onu kremu i Iće Ivana u dućan pa će ona meni kupiti. Ne treba jaja uzmat ima svadba. Joj mama, rekla sam da ja ne bi tamo. Eto jaja tu su skupa. Ja po kunu platila neki dan. Kupuski sam. Ivca, ne vidim ništa. A nije dobro, Stanko. Sam da znaš. Kako staje?